Zamisli samo ovih 100.000 ljudi koji izašlo na ove proteste širom Srbije. Kad bi tih 100.000 ljudi odlučilo da kontroliše izbore i da se jave? To je 10 do 15 ljudi po biračkom mestu. Jel misliš da bi mogla muva da proleti, a da se ne primeti? Naravno da ne. Znači, umesto toga, umesto da te ljudi izađu i iskontrolišu referendum i promenimo vlast i spasemo se od Rio Tinta i mnogih drugih stvari. Ne.